O, Sanele, Sanele, nismo se skoro videli. Pa nismo voleli već par meseci koliko već. Dotero se obrijeo, podmladio, koran si. Spremam se. Pa nisi ti zaljubljen u neku Piroćanku ovde, svi pali. Jesam zaljubljen. Jesam zaljubljen, ali nesrećno. Dobro, šalim se, ali stvarno mislim dobro, vidim da si raspoložen, zdrav. Krećemo u nove pobjede. Pa naravno, lepo je ponovo što smo kupili ovaj... Ponovo su ovi momci tu, svi zajedno smo tu na nekom novom zadatku. Biće teško, ali kao i uvek, borba od početka pa do kraja. Da, ništa nam nikada nije bilo poklonjeno. Morat ćemo se izboriti. Sad smo u najvišem ranku. Treba podići lestvicu za mnogo toga. Pa treba svakako organizaciju, ali to sigurno ljudi iz kluba na čelu sa ovaj predsednikom Dušanom to već rade na tome, tako da što nas igrača tiče, svi smo koliko spremni došli na ove pripreme, ponavljam opet, drago mi je da vidimo ova poznata lica od ranije, ponovo smo zajedno, Pendić je tu sa nama, tako da, Đonić ponovo, tako da nadam se da nas očekuje na lepo sve dole Justiće. Marko je tajanstven, on navodno najavljuje neke iznenađenja, ali neće da ih kaže, ne znam o čemu se radi. Marko Spasić je tajanstven, da, kao najavljuje neke iznenađenja, mada smo ti i ja stalno u kontaktu, nešto mi nisi bio optimist. Sa Markom sam... po ceo dan, svaki dan smo zajedno, tako da, što kaže, on ostaće neka tajna ovaj, da se to ne realizuje. Dok... Neka bude i tajna, samo nek se realizuje. Neka bude tajna, samo da se realizuje, dok bude to dobro, nadam se da ćemo da pogodimo, ali ipak, kad dovodite strancu u ekipu, najbitnije da se pogodi kakav je čovek i kakav igrač. Nadam se da će to sve da bude okej. Okay. Međutim, mislim da neće da ima problema da se adaptira, ti su okej okay, momci, tako da... Dobro, ništa mi nisi rekao. Kogo došao, dobro došao je. Čitam između redova, ali mi ništa nisi rekao. Pa, tako. Da. Posto sam političar, malo to. Jaka liga, ti većinu znaš, igrao sam u Novom Pazaru, znaš kako se igra ta košarka, igra se mnogo jače, igra se mnogo brže, zahtevi su veći, treba se spremiti. Liga je mnogo jaka, ja iz nekih pričam, svih nekih priča nisam zadovoljan što ljudi malo olako shvataju taj KLS, svi kažu to nije velika razlika, međutim, ogromna je razlika, daću vam primjer Vojvodina je prošle godine trebala da ispadne iz lige, bila je poslednja, već ove sezone pravi ekipu za Superligu. Ove godine Superligu ulaze tri ekipe, tako da njihov budžet će da bude ogromno. A to je ekipa koja je trebala da ispadne prošle godine. Za ostale ekipe da ne pomenjem, bit će jako, jako teško. Nadam se, kažem opet, da ćemo sa tim pojačanjima da pogodimo. Pa da krenemo, pa da vidimo, Bože moj, tu smo, pa ako nešto zapali... Ono što će biti muka, što nam je do sada bila prednost, to je da nema Piroćanaca. Najveći problem, to smo baš pričali sa Markom, ovi gradovi koji su željni, tog PLS-a i te prvoligaške košarke, kao što je Pirot, Sloga Kraljevo, Kragujevac... Toliko čekamo vremena. Da, ne znam, vidit ćemo, možda... Ja se nadam do nove godine da možda bez publika, ali da će Poštovo da puste, ali ipak... Nama igračima, vidjeli ste poslednje kolo protiv Kragujevca, ovde prazna hala je bila... Mučno. Baš mučno. Tako da, nadam se da će naći neko rešenje da bar nekoliko ljudi uđu da se osetimo da smo domaćini jednostavno. Pa znam, bit će valjda. Sanele, srećne. Hvala puno. Šta drugo da ti kažem, da si živ i zdrav. Hvala puno.